Dobar start košarkaša Vojvodine Srbije gas u Superligi prekinula je jednomesečna pauza koju su izabranici trenera Limpijević iskoristili kako bi još spremni dočekali nastavak takmičenja. Novosadjani iz prva dva kola imaju polovičan učinak, a priliku da stignu do drugog triumfa imaće u duelu sa Niškim Konstantinom, koji još uvek ne zna za pobedu. Mislim da smo i Superligu otvorili na jedan dosta korektan način. Trudićemo se da to bude još bolje, da ostavimo još bolji utisak i ako možda na početku sezone nije bio primarni cilj Superliga, mi ćemo se sigurno truditi da dostojanstveno uh, odigramo Superligu i privedemo ovu sezonu uspešnu do kraja onako kako to treba. Ovi rivali već dva puta su odmerili snage ove ovaj sezone u Košarkaškoj Ligi Srbije, a domaći teren se ispostavio kao prednost u tim mečevima. Pobeda u Pančevu posle nesretno izgubljenog meča na startu Superligi od Metalca podigla je samo pouzdanje u redovima novosadskog sastava pred nastavak takmičenja. A Konstantin jeste tim proti kojeg novosadđeni treba i moraju da idu na pobedu. Već treći put u ovoj sezoni igramo sa ekipu Konstantina. Dobro se poznajemo. Ne, ne da će biti nekih taktičkih iznaniđenja. Ovaj, igramo na dosta sličan način. I zbog toga očekujem jako tvrdu i borbenu utakmicu i mislim da će pobjednik odlučiti veća koncentracija i smirenost. Utakmica trećeg kola Superlige Srbije između Vojvodine Srbija, Gas i Konstantina odigraće se u sredu do 20 sati u maloj sali Spensa.